Pa ja bi pre da idemo istočno, a da ajde, ne nastavimo odmah ovo, nego da uradimo i ovu istočnu, bar tako 200-250 metara. Ja sam to najavljivo, juče to pomenuo i na skupštini, obratio se gradonačelniku. Naša želja je da to radimo. Želi to i gradonačelnik, čekamo da vidimo kako će biti taj rebalans i da li će ga biti. Ova korona je dosta toga. Organizovat ćemo vam doček tamo kad dođete da radite. Slažem se, to će se raditi, ali da li će sad ili na proleće, vidjet ćemo, zavisi od tog rebalansa, od punjenja budžeta. Juče ste čuli da to ide ipak malo slabije, kao što smo i mi izgubili nekih 20-ak, već možda miliona takvih budžeta. Ne treba tu mnogo para, mi ćemo nekako pomoći, ali treba ipak tih 2-2,5 miliona za rasvetu, jer to se kupuju i ta kocka i rasveta. Ali vidjet ćemo, namjera je da se to radi, kao što ima puno namjera i za starački dom, i za hitnu pomoć, i za bolnicu, i škole. Spisak dugačak. No toga mi želimo, ali vidjet ćemo kako je sa parama.